Da li kopanje litijuma može da se odvija na siguran i bezbedan način? To je tema o kojoj razgovaram sa Predragom Mijatovićem, generalnim sekretarom Saveza inženjera rudara i geologa Srbije. Dobro jutro i hvala vam najlepše što ste došli u Novo jutro. Mi smo malo već negde i počeli da pričamo, ali hajde da krenemo od te podzemne eksploatacije o kojoj se najviše priča. Da li ona ima manji uticaj na životnu sredinu ili to nema nikakve veze da li podzemna ili nadzemna eksploatacija? Prvo, hvala vam na pozivu. Drugo, odgovor na ovo vaše pitanje konkretno je da podzemna eksploatacija ima vrlo mali uticaj na površinu i uopšte na taj ekosistem. Znači, uopšte u svetu postoje dve vrste, da kažem, eksploatacije, podzemna i površinska. Ova podzemna sad još za neke specifične mineralne sirovine ima još jednu podvarijantu, ali se i ona odvija na dole na dubokim nivoima, kao što je, na primjer, eksploatacija soli ili negde eksploatacija uglja, gde se ugalj eksploatiše preko gasa. Znači, ova eksploatacija je potpuno bezbedna za površinu terena i za ekološki sistem, pošto ne narušava, da kažem, u velikoj meri ambientalnu sredinu. Narušava je u toj meri što na tom prostoru gde treba da se otvori rudnik, prvo mora da se napravi jedan određeni prostor gde će se smestiti sva neophodna rudarska, to je rudnička infrastruktura, na površini terena, plus dve, da kažem, pozicije gde treba smestiti rudarski otpad, koji je potpuno inertan i bezopasan, jer to je okolna stena oko rudnog tela, koja je ili malo mineralizovan ili uopšte nije mineralizovana, i deo gde će se smestiti definitivna jalovina posle dobijanja koncentrata litijum-karbonata. S tim što će se sa ove pozicije gde se rudarski otpad odlaže, deo otpada preraditi u poseban materijal koji će se ponovo vraćati u podzemlje i popunjavati one prostore koji su međuvremenu eksploatisani. To je sve, razumela sam, to je sve prema zakonima i propisima za zaštitu životne sredine, postoji neki ekološki pasoš koji je garant, i onda se postavilo pitanje, oponenti projekta Jadar sve češće postavljaju pitanje neke sumporne kiseline. Da li tu ima mesta bilo kakvoj sumpornoj kiselini? Ne. Ta sumporna kiselina se koristi u procesu dobijanja litijum-karbonata. Ali sad još uvek se ne zna u kojoj koncentraciji se koristi. Velika je razlika, bez obzira zašto se koristi sumporna kiselina, u kojem je to procentu, da li je to, na primer, odnos jedan deo sumporne kiseline, devet delova nekog drugog fluida, vode ili šta znam, ili odnos 50-50. Ceo sistem dobijanja litijum-karbonata se odvaja, ceo proces dobijanja litijum-karbonata se odvija u jednom zatvorenom sistemu. Čak i ako dođe do oslobađanja gasova, gasovi su uvek mogu osloboditi prilikom nekih hemijskih reakcija, postoje filteri i uređaji koji vrše skupljanje i neutralizaciju takvih gasova. A šta je sa tom sanacijom, recimo, materijala koji ima dosta hemikalija ili otpadnog materijala, jer su sve govorili da će sve to u reku Jadar i da će se reka zagaditi, pa samim tim... Ne, ni to nije tačno. Kompletan materijal koji se dobija kao, koji se koristi u procesu dobijanja litijum-karbonata i koji nastane kao otpad nakon proizvodnje, tretira se naknadno. Znači, vrši se, bukvalno rečeno, reciklaža. Ovamo da ima kiseline, vrši se reciklaža i uvek kiselina koja se koristi u procesu dobijanja litijum-karbonata će se dodavati kiseline da se nadomesti ono što je izgubljeno u procesu. Znači, nisu uvek nove količine. Materijal koji ide kao definitivna jalovina, on se posebno prerađuje i ove, da kažem, otpadne vode koje se prilikom tom procesa oslobađaju, one se naknadno prerađuju i kao voda, sad tu ima evropski propis, ja mislim da kao voda druge kategorije može da se ispusti u okolnu sredinu. Znači, postoji ceo zatvoreni sistem prerade i prečišćavanja i reciklaže svih tih otpadnih materija. Kad kažete zatvoren sistem, to onda automatski znači da neće uticati na zdravlje ljudi koji žive? Da, ne može da utiče, zato što pre nego što ga ispustite, možda u reku Jadar ili u Drinu, ne znam sad kakav će
taj sistem biti... Pa da, još uvek ne postoje baš sve studije. Ne postoji, na primjer, ne postoji osnovna studija koja bi dala odgovore na mnoga pitanja. To je prethodna, to je studija izvodljivosti i glavni rudarski projekat. Naprimjer, bez glavnog rudarskog projekta uopšte ne može se zna koliki je uticaj na površinu terena. Kad se pogleda analogija sa sličnim ležištima, ne istim, nego sličnim ležištima i sa primjenom te metode eksploatacije, uticaj na površinu terena je minimalan. Imate, na primjer, to u Boru. Najbliže što je nešto nama ovde u Beogradu, to je eksploatacija bakra u Boru. Znači, to su minimalni uticaji na površinu terena. Što znači da svi oni koji se nalaze van onog, tako da kažem, fabričkog kruga gde će se otvoriti rudnik, mogu normalno da se bave svojom proizvodnjom, poljoprivredom, voćarstvom ili ne znam čime se već bave. Da, pa pitam vas zato što je velika kakofonija i velika infodemija, milion nekih informacija, vi ste stručni. Čak i informacije su različite o tome koliko je litijum potreban i koliko je važan. Sad, hajde vi kao negde tu geologija, koliko je litijum strateški važan? Pa litijum je strateški važan. Prvo, litijum ima vrlo široku primjenu. Od proizvodnje atomske bombe do medicine. A mi to važan, svi samo za baterije. Ne, ne, ali kažem, toliko je široki spektar primjene litijuma. Ogroman i dijapazon. Da, da, da. I znači, litijuma treba, da kažem, mnogo. Naprimjer, po procenama koje su bile, čini se, 2020 za 2023. godinu, potrebe za litijum su bile oko 900.000 tona, a proizvodnja je bila na godišnji nivou svetska oko 180.000 tona. To je ogromno tržište. Pa, to je ogromno tržište i ogromna potražnja. A litijum je između ostalog i stavljen na takozvanu listu kritičnih mineralnih sirovina. A kritične mineralne sirovine, to su sve one sirovine koje su potrebne nekoj državi za nesmetan rad industrije, vojske i proizvodnju robe široke potrošnje i sve to. Znači, Evropska unija je sad skoro donela akt o kritičnim sirovinama, gde je litijum jedan od vrlo važnih elemenata. SAD je to uradio još pre 4 godine. Australija je zbog litijuma prošle godine donela novu strategiju razvoja rudarstva u Australiji za naredni period, za narednih čini mi se 10 godina. Norveška je isto to uradila. Znači, litijum zajedno sa svim ovim drugim sirovinama se smatra bukvalno strateškom mineralnom sirovinom za sve ove zapadne ekonomije. I koliko mi imamo kapaciteta? Pa ovo za sada, ovo ležište sad što je kod nas, da kažem, otkriveno i potvrđeno, to nas, da kažem, svrstava na neko 12. mesto u svetu po proizvodnji... Svetu? Da, u svetnim porezerama. Od 190 i koliko, 2-3 države smo 12. Tu smo negde na 12. mesto na svetu. Najveći proizvođač rude litijuma je Kina. Ne Kina, nego Australija. Oni imaju nekoliko ležišta gde se uglavnom površinskom eksploatacijom vadi litijum. U Čileu, koji je isto veliki, koji poseduje velike rezerve litijuma, kod njih je eksploatacija litijuma iz slanih voda. A ovde, znači, kod nas će opet se predviđa, ako dođe do toga, bit će podzemna eksploatacija litijuma. Slično je u ležištima koja uskoro treba da počnu sa eksploatacijom u Francuskoj. Ja mislim, to je pod kompanijom Imeris. To će isto biti podzemna eksploatacija, kao i oblasti Cinvalda u Nemačkoj, gde se planira podzemna eksploatacija. Jer, na primjer, sad su trenutno Nemci odustali, trenutno, ne definitivno, od eksploatacije iz slanih voda, zato što je to za sobom povuklo određene seizmičke probleme na tom prostoru, što inače proizvodi određene seizmičke probleme na svakom prostoru gde se vrši tako velika eksploatacija, da li toplih voda ili litijuma, tako da je to za sad tamo u drugom planu trenutno. Drugom planu. Dobro, pa sačekat ćemo onda da se pojavi te neke studije, pa ćemo komentarisati još o tome, ali mnogo hvala što ste nam dali neke osnovne informacije, jer smo stvarno, mi kao građani, zaista zbunjeni.
Jer prvo što, naravno, vodite računa da li ćete ostati zdravi i vaša porodica i deca, ali s obzirom na sistem koji može da se radi kod nas, neće uticati na životnu okolinu i zdravlje ljudi. Zato ako se ispoštuju svi projekti i svi zakoni Srbije i uredbe koje smo doneli na zaštiti životne sredine, posebno taj ekološki pasoš koji će Evropa za sve proizvode koji se budu plasirali na evropsko tržište tražiti i kontrolisati, uz uspostavljeni monitoring nad celim sistemom eksploatacije i proizvodnje litijum-karbonata, to će biti minimalni uticaj na životnu sredinu. Ekološki pasoš je zapravo jedinstveni i jednoobrazan za sve zemlje koje izvoze na prostor Evropske unije. Da, tačno. To će se morati, jer ako neki od proizvoda ne bude imao taj ekološki pasoš ili se dovede u sumnju da proizvod koji nije napravljen po ekološkim standardima kako je propisala Evropska unija, neće moći da se plasira na evropsko tržište. Ne verujem da će neka kompanija da uloži oko 2 milijarde, sad pričaju i 2,5 milijarde evra u eksploataciju sirovine ovde, da bi napravila ekološki neispravan proizvod koji neće moći nigde da proda. Mislim, to je potpuno suluda. Zakon tržišta, vrlo jasno. Pa, vrlo jasno. Vrlo jasno. Hvala vam najljepše, profesore. Mnogo vam hvala. Hvala i vam.